Pazite. Kako da ne? Ja dočekam da sve ovo ovaj. Ali joj ima i mnogo, tako mlada poludela, da ljubav putuje i tako dalje, tako dalje. Zlatnik. Da li si ti možda treći gost iznenađenja večera? Ne, nisam, ja sam privatni gost. A privatni? Privatni. Da li si čula? Ne. Ne, nikude su prajci. Mama, nikude su prajci. Jesmo, naravno, da. Ništa, pitala sam kako teku pripreme. Ja, meni će biti verovatno, ne verovatno, nego sigurno da će biti prelepo, tako da za druge ne. Da li ste pitala supruga za snimak sa Ljubenovićkoj? Ne, komentariše više to, pa nemojte to, stvarno dobre, ne, to su stvarno. Hvala vam. Hvala.